ono što je takođe vrlo važno, to je da sam portfelj proširenja više se ne zove pregovori o proširenju, nego dakle, portfelj za politiku proširenja i susedstvo, što je dodatan jedan, ja bih rekla, korak napred i korak više u razmatranju politike proširenja, dakle sve u skladu sa onim što je već predsednica nove Evropske komisije von der Leyen i najavljivala. Druga stvar koju želim takođe da podelim kao dobru vest i za nas značajnu, naš dobar već poznavalac regiona i rekla bih poznata ličnost već u Srbiji, komesar Hahn, koji je bio zadužen za proširenje u prethodnom mandatu, dobio je jedan važan, možda i jedan od najvažnijih resora u Evropskoj komisiji, a to je budžet i administracija. Mislim da se on u prethodna dva mandata kao komesar za regionalnu politiku i kasnije komesar za proširenje zaista pokazao kao dobar kandidat. Za nas je to značajno zato što komesar za budžet na kraju je taj koji između ostalog vodi računa i o tim odredbama novog budžeta kojima se omogućava, odnosno prave se projekcije za prijem novih članova, što je uvek važan signal za proširenje. Istovremeno mi smo primalaoci i dakle evropskih fondova predpristupne IPA pomoći, što takođe mislim da je vrlo važno i deo je portfelja komesara za finansije. Tako da eto, sve u svemu mislim da su ovo za danas dobre vesti iz Brisela. Ja sam vrlo kao ministar zadovoljna rešenjima koja, naravno, ponavljam, treba da prođu potvrdu u Evropskom parlamentu. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Bilo je slučajeva da neki kandidati ne prođu u prethodnim sazivima, ali ja verujem da evo ovako predložena komisija svakako daje novi impuls politici proširenja i novi zamajac u oživljavanju politike proširenja, a posebno, rekla bih, važno za Srbiju. I mislim da mađarski kandidat za komesara za proširenje će uneti jedan pozitivniji ton, što mislim da je takođe jako važno, s obzirom da smo u prethodnim mesecima, pa možda i godinama, uvek slušali dosta skeptičnu retoriku vezanu za proširenje, pa i za Srbiju. Verujem da će ovoga puta u novom mandatu, ako prođe mađarski kandidat, to svakako biti bolje.